Eto, vratili smo se u studio da se svi ostali pored malih ekrana da ne bi moralo da radi duga devetka. Pajo, mi se izvinjamo, ali moramo sad da uključimo našu koleginicu. Ajde da vidimo. Koja je na ulicama Čkijeg beogradskih. Čka beogradskih. Anđela, jesi gde si? Ja samo čujem neke duge devetke i ništa mi jasno nije. Pa, brate, prepičat ću ti posle. Ja rekao, evo, da se javi iz ulica Beograda, ti otišao u neki kanal, evo. Blamiraš nas. Pa, ja nikad neću uraditi tako kako ti očekuješ od mene da ću da uradim. Ali sve u svemu ovdje sam zbog jako važne stvari. Pa eto, ako ste spremni da me čujete što imam da kažem. Našli Jesmo, slušamo te. Evo, slušajte i gazda Paja, tako da pucaj. Pozdrav za gazda Paju. Uglavnom, ovdje je definitivno milin. Može se reći da sam ja došla da uživam. Znači, sunce, voda, zelenilo i mir. A sam sigurna da bi mnogo više uživala da ovdje se nalaze užasni prizori otpadaka u Priboljima, Dunava i Save, kao i oko svih onih silnih splavova koji neometano se tresu i rade. Nažalost, ovo je postala svakodnevnica svakog građanina prijestojnice Srpske, to je Srpske prijestojnice, i jednostavno ono što je kap koja je prelila čašu je definitivno bila situacija sa labudom, naime s njima koji je zabilježen u Višnjičkoj banji, gdje labud ne može da pliva uopšte od smeća. Evo, kao što možete da vidite, ovdje imamo doduše neku akciju koja se desila skupljanje tih otpadaka. U gomili otpada mučena životinja ne može da se mrdne, tačnije bila je zarobljena u smeću pri obali Dunava. Pored nesrećnog labuda u vodi plivaju plastične čaše, kese, konzerve, celofan. Nažalost, moramo reći da ovo nije prvi put da je životinja žrtva ljudskog nemara, pa se tako povećava količina smeća i može se vidjeti i na Savskom keju oko beogradskih splavova, da pomenem još jednom. Upravo zbog toga građani se pitaju ko je zadužen za čišćenje beogradskog probalja. Da li vlasnik plutajućeg tog objekta ili gradske službe? Glavno pitanje je čija je dužnost da se rijeke zapravo čiste. A ono što ja imam da kažem za kraj ovog uključenja jeste da je majka priroda nešto što stvarno trebamo da čuvamo, a možemo reći i kroz istoriju i dan danas da to nikako ne radimo. Mi smo njeni gosti, da zapamtimo dobro. I kako je gazda Paja rekao u svojoj pjesmi, jer tako mora, mi tako moramo da čuvamo majku prirodu i na taj način čuvamo i sebe. Jeste da se ne bi javio tata. Da, a čekaj, Anđela, ako je majka priroda, ko je Ćale? Ja sam Ćale. Otac. A je. Kažu da je zemlja majka, a pa šta je Bog bio s prirodom? E, nećemo sad o Bogu, da nas je univerzum stvorio. Ja su sad da vam se pridružim jako brzo, da vam se javnem svima, tako da vidimo se uskoro, a toliko od mene za danas. A gde je labud, bre? Hvala, Anđela, nećemo s ovim suvišnim pitanjima od kolega. Čekaj, bre, gde je labud, bre, ne znaš šta je bilo. Gde je labud? Ode, ode, Anđela, eto. Ode. Pa evo ga vidi. Evo ga labud, bre, pa možda se pomeri on. Vidiš, lab? Pa pomeri ga u vodu, bre, vrati. Što ne... Pa sam će da ode u vodu, bebate. A, dobro. Šta kažem? Važi, hvala ti na ovim informacijama.